na Srbiji ostaje da se predstavi Kini mnogo bolje nego do sada, a Kina se sa svojim uspešnim privrednicima, svojom privrženošću Srbiji, odlukom da Srbija bude mesto odakle Kina kreće u Evropu, Kina se predstavila Srbiji odavno u najboljem svetlu. Dr. Dušan Ljajić, dobrodošao. Bolje vas našao. Evo, sam predsednik mi je dao praktično šlagovor za nastavak priče. Ovo jeste udarna vest, globalno udarna vest. Kina počinje ovde svoj put. Da ne kažem put svile ne počinje ovde, ali mi smo na tom putu. Da. Tako. Ajmo sada da čujemo kako komentarište, kako analizirate ovo što se sada upravo događa. Tri dana predsednik Kine u Srbiji nije mala stvar. Pa ne, sigurno, ni u diplomatskom smislu, ni u političkom, a pre svega ne u ekonomskom. Jeste to jedno šire putovanje predsjednika Kine po Evropi. Kina je zemlja ogromna, da to kažemo, za naše razmere. Evo, ja znam kad sam bio gost vlade Kine 2006. godine, onda oni nas pripremaju da ćemo iz Pekinga da odemo u Xi'an, kaže, ide tu jedan manji grad. Sad ja pitam koliko ima stanovnika manji grad, kaže 7,5 miliona. To je kao Srbija. To je Xi'an, jedan manji grad u takozvanoj unutrašnjoj Mongoliji. A ona je poznata po Džingis Kanu i Marku Polu. Kina je zemlja koja ne bi mogla da funkcioniše kad se ne bi razvijala na 100-godišnjim, 200-godišnjim planovima. Dakle, o putu svile se puno zna, o putu svile se sada puno priča, ali Kina je na njemu radila dugo. Dugo. U stvari, to je neki deo i šta je prednost kineske civilizacije, ona zato i dugo traje nad evropskim civilizacijama, oni nastavljaju. Naravno, i oni ruše careve i dovode drugačije režime, ali oni jednostavno, ono što se zove kultura Kine, ekonomija Kine, to se nastavlja na generacije. Dakle, taj famozni novi put svile, kako ga zovu, to je projekat za 22. vek. Oh. Da, to je projekat za 22. vek. On se sastoji iz jedne vrlo, znate, ono sve što dugo traje i što je dovedeno do savršenstva, to je vrlo jednostavno. Znate, kad sam ja pitao potpredsjednicu vlade Kine, došao iz Beograda, iz ovih naših konfuzija, tad se govorilo o stubovima. Pa ne znam koliko sam iz stubova u doba Borisa Tadića imali spoljne politike. I ja pitam, izvinite, šta su prioriteti, da ne spomenem stubove, kineske spoljne politike? Žena me gleda začuđeno, pa kaže, isti kao i unutrašnje politike. Razvoj. Za razvoj nam treba energija. Svaki naš diplomata ima samo taj zadatak, da gleda ekonomske veze, mi moramo nešto i da prodamo, da bi mogli da kupimo, mi mnogo kupujemo energije, moramo da imamo dobre odnose sa svima onima koji imaju energiju, nikad na rat nismo uspeli to da dobijemo. Dakle, i onda i te krugove zemalja oni dele po značaju za energetiku. Znači, u prvom krugu značaj im je Rusija, zbog izvora, zbog Sibira. Amerika se smatra izvan tih krugova. S njom se imaju posebni odnosi i strateško partnerstvo. Dakle, ko pogleda tu mapu koja je već sad došla do Srbije, mnogo toga je već urađeno sa Rusijom, sa Brikom, Mongolijom. Stigla je do Srbije. U Srbiji se dogovaraju vrlo značajni projekti, neki su ranije dogovoreni, kao što je železnička pruga Budimpešta-Solun, koja ide kroz Srbiju. Zatim, tu je bilo i projekata oko izgradnje pojedinih puteva, pogotovo koridora, putni koji to prate, ali objektivno sad je najvažnija faza pripreme projekata koji su blizu Dunava ili na Dunavu, kao što je Smederevska železara, kao što je eventualno rudnik Kovin i termoelektrana Kovin, a Kinezi imaju interes za neku od luka. Ili neka vrsta, ako budemo pametni, kargo centra. Dakle,
I da završim taj uvod, svi mi znamo za put, kad ste rekli gde počinje i gde se završava, pa put Marka Pola je krenuo iz Italije i Španije. Taj je to bilo jedinstveni ekonomski prostor. Tuda, odatle i kreće taj put, ide do Kine na more, vraća se preko Sibira. Novina je da oni sada, i to je sad Xi Jinping, njegova filozofija s kojom je on na vlasti, on govori jedan prostor, jedan put. Taj prostor je sad proširen. On obuhvata i centralnu i istočnu Evropu. Znači Poljsku, sve te zemlje, naravno, tiče se i Nemačke i naslanja se na severni to. I da završimo, pošto naši ljudi sve vide u nekim kratkim rokovima, kratkih rokova nema, to je rekao u svom autorskom tekstu predsjednik Kine, nema tu konfrontacije sa Amerikom. Neko ko gleda mapu i kad vidi da je tim novim putem svila obuhvaćena Afrika, Euroazija, reći Amerika je isključena. Naprotiv, to je jedan deo globalnog dogovora, jer Amerika se graniči sa Rusijom, što ljudi zaboravljaju. Da, gore i pravi se jedna globalna mreža partnerstva. Još Amerika je 2004. godine, kad je počeo Irački rat, shvatila da mora s Kinom, da oni su planirali da 2050. se s Kinom suoče i u vojnom, bezbednostnom i u ekonomskom smislu, a onda su shvatili da Irački rat ubrzava i da se to dogoditi 2025. A mi smo danas, 2016. za 9 godina. Eto, za 9 godina. Doktore Janiću, neko želi da se uključi. Naravno da nismo htjeli da prekidamo ovu priču, veoma interesantna i poučna. Izvolite, ako ste tu. Halo, dobar dan. Izvolite. Halo. Da, čujemo vas. Nešo, pozdrav iz Leskovca, tebi i gospodinu Janiću. Stvarno je dobra emisija, treba se čuti. Samo bi imao jedno pitanje, ako može gospodin Janić. Šta se ovo dešava, pretpostavljam, u Srbiji? Vidimo tamo na internetu sve da je protiv Rusije, ovi su protiv Kineza. Ja ne znam da li su ti ljudi pametni, da li je ta politika njihova u redu, da malo razmisle. Ja ne znam, da ne dajmo Beograd, ne gradimo ništa. Daj da stanemo i da idemo malte ne u kameno doba. Ja ne znam šta se ovo dešava. Gubitnici traže da se ne davi Beograd, da se ne gradi železnice, da se ne idemo sa Kinezima, da ne idemo sa Rusima. Pa s kim da idemo? Jedino da odemo na mesec. Tamo nema nikoga da nam sretne. I to je pitanje. Pronašli su na tamo nešto ni meseca neke građevine. Pozdrav iz kuće Gleskovca. I gospodinu Janiću svaka čast. Pa evo, hvala, evo, doktore Janiću. Pa evo, ja ću direktno reći da mi moramo da idemo i s Rusima, i s Kinezima, i sa susedima, i Arapima, naravno, i s Evropskom unijom, i s jednoameričkim državama. Pa o čemu se radi? Ja mislim da je to bilo očekivano, barem u toku izbora se shvatilo, da su izbori podigli tenziju, da su neke stranke koje su već bile mrtve oživele, prešle su cenzus ovako ili onako, i one sad traže, gledajući isključivo svoje stranačke interese, govorim sad o strankama, čak i one koje su u parlamentu, one sad vrše pritisak dvostruki. Jedan, Vučiću, daj nam nešto, a drugi, ako nam ne daš i ako nam daš, da naplatit ćemo ti što si jači od nas. Dakle, to se dešava. Drugo, ja neću reći da naravno i građani su malo nervozni, dugo se reforme dešavaju, ljudi očekuju rešenja preko noći. Ima u ovom autorskom tekstu koji je objavljen u Politici predsjednika Kine jedna dobra poruka za sve nas, pa i za Vučića. A to je? On je rekao da treba o budućnosti obaveštavati građane, javnost. O budućnosti obaveštavati? I o budućnosti. Znači, pazite, a mi ne obaveštavamo ni o sadašnjosti. A zašto mi ne obaveštavamo? Pa mi nemamo razvojni plan. To je naš problem. Mi nemamo plan razvoja Srbije od sada za 50 godina. Za 21. vek.
A kažem da Kina realizuje projekte 22. i 23. vek. Mi sada treba kao mala država da se pametno ugradimo, ali kako sada mi definišemo naše interese kad ih ranije nismo snimili? Mi stalno, Vučić je stalno u situaciji kao vlada, ne govorim sad personalno, Vučić kao premijer, da krpi rupe. Znači, mislim da je ovo neki podsticaj za drugačiji pristup politici i ovi napadi. Po meni napad uvijek treba da vas jača. Ne treba da vas, naravno, treba da analizirate, treba da odgovarate, ali ne sme da vas uvuče u logiku koju žele oni koji vas napadaju. Znači, iz ovoga se izlazi jednom jačom vladom od prethodne, jednim jasnim konceptom razvoja od 15 godina i da završim ovu našu temu. Vidite, ovi dana će biti potpisan 18 ugovora i dogovoren centar za koordinaciju izgradnje infrastrukture i građevine. Ali to je zato što mi to nemamo, pa nas Kinezi podstiču. Jel da? Znači, da pravimo institucije. Moglo je mnogo više da se dogovori, da se ranije pripremalo. Kad kažem ranije, ne mislim ja na Vučića, ja vam govorim o 2004. govorim o 2006. kad je bila konjunktura, kad su glavne pare pokupili iz Kine, Italija. Pa cijela Italija je, uzmite, na primjer, telekomunikacije Italije od radnji da se prodaju kartice i mobilni telefoni Kinezi do kapitala. Dakle, ali mi, pošto toga nema, pošto smo u stalnoj iznudici, vučemo poteze često u jednoj situaciji u kojoj se ne objašnjavaju mnogo, onda svako ima svoju interpretaciju, svako ima svoju muku i nekako se najlakše složimo da kažemo nećemo ovo, nije važno, pucit ćemo sebi u noge. Dakle, moj odgovor na ovo što se dešava trenutno u Srbiji, to je jedna prirodna nervoza, očekivana nervoza, ima dosta i neobaveštenosti ljudi, ima dosta i neobaveštenosti zapadnih partnera. I oni su se uznemirili. Te vide jačaju ruske stranke, ili barem o tome se priča, pa vide dolazi, svi oni to znaju. Pa ste, evo, ja imam dogovoreno neku posetu 11. jula, a mene jedan zapadni diplomat obavesti u Moskvu. Ja nisam ni znao, znao sam rok od 7. do 14. Znači, oni međusobno komuniciraju, pa komuniciraju. Pre vas nećete vi. Dobro, ne baš, ali znaju preciznije. Preciznije, jer ja moram 1000 stvari da rešim dok odem tamo. Znači, ljudi, nemojmo se zavaravati. Veliki su veliki. Veliki rade svoje poslove u krajnjoj liniji i kad se tuku, na kraju se dogovore preko leđa malih. Mi smo sada u situaciji da nam zaista ne treba da budemo prostor kako smo bili 90-ih, da se veliki tuku preko nas. Nama treba unutrašnja saradnja i ona se ne može napraviti na lažnim kompromisima. Po meni ne može. To se već pokazalo. Dakle, odgovor na ovu nervozu koja može da preraste u groznicu, ne može ništa da razreši, ne može, jer jednostavno kad pogledate vi sve to što je nezadovoljno, sve to što ide protiv, oni nemaju jednu zajednički imenitelj osim dole Vučiću. To nije dovoljno. To apsolutno nije dovoljno. Kažite. Dakle, evo, pošto je čovjek iz Leskovca, mnogo je važno što se završava koridor, ja radim vaš posao. Drugo, što će taj koridor biti ojačan, i uključujući kineske investicije sa naftnim i gasnim pravcem preko Makedonije, Bugarske i Albanije. Jednostavno, mi moramo da ojačamo, pošto smo mali, da bi bili spremni da se otvorimo i prema susedima, a da ne govorimo Kinezima. Pa ljudi iz Leskovca dobro znaju. Ja su Kinezi tamo pre par godina na jedan tradicionalan način, kako se nekad kod nas gajilo, počeli da prave vrlo uspešnu i po kvalitetu i po rodnosti krastavac. Zakupavajući ga u improvizovane zemljane, da kažemo, ne one plastične atmosfere. Plastenike. Plastenike, nego u prirodni ambijent. Kao što mi već u Leskovcu imamo prvu koloniju ruskih ljudi, to iz Podmoskovlja, obrazovanih ljudi, jeste to par porodica kupilo, učimo.
učimo od drugih. Kupili zemljište koje je sad jeftino, napravili efikasnu proizvodnju, povezani sa otkupom za Rusiju, oni dobro došli, ima puno mlade dece, bit će vratno uskoro odelenje na Ruskom u Leskovcu. Dakle, ljudi, spremimo se da i u doba globalizacije ostanemo Srbi, ali da ne budemo onakvi Srbi kako opisiva Arčibald Rajs. Ima oni koji vuku, dragi doktore, a ima oni koji koče. I toga je bilo uvek kroz istoriju. I bilo gde, ne samo na ovom klubu. Ali ajmo sad da pogledamo nešto. Pa mi sad, dragi gledalci, sami procenite i prosudite. Dakle, Beograd na vodi, dakle, to je nešto što bi trebalo da bude jedna vizija neverovatno dobra ili nešto zašto vredi stremiti, da ta neka deca koja sad recimo rađaju, pa budu za 18 godina punoletni, pa tada da kažu, kad pozovu nekog drugara iz inostranstva, da se podiče tamo nekim novim velelepnim velegradom, ajmo tako da kažemo, na mestu gde je nekada, gde su orgijali pacovi, pa da ne kažem i narkomani i tako dalje, sad ćete vidjeti tu prvu promenu. Da, hoću telefon, samo sačekajte 40 sekundi, molim vas, gde god da ste. Dakle, broj 3, da pogledamo kako to sad izgleda, ta mala promenada, dužina je par stotina metara za sada, ali to je drastična jedna razlika, da ja ne pravim sad reklamu, ne pravim nikakvu reklamu, samo sam objektivan. I samo mi takođe nije jasno, a zbog čega se ovo meni izveštava? Ajme, baš mi zanima, doktore, da li ste vi to isto videli. Evo, gledamo sad ovaj snimak. Tu je nekada bilo krš, tu su bili olupine brodova. Znamo šta je bilo, nemamo pamćenje da smo još 70. godina sanjali drugačiji deo tog Beograda. Ja sam tad radio sa Brankom Pešićem kao mlad početnik, učio zanat, mi smo to zvali da grad siđe na reke. Uspeli smo sa Novobeogradske, nešto malo uspeli da uradimo oko sajmišta, onda je prekinut taj razvoj. Kod nas obično kad se neko obuhvati graditeljstvo, uvijek se nađe oni koji viču krade. On krade, tako i Branko mora da ode do graditeljstva u Beogradu, ali je dosta ostalo. Dakle, apsolutno potreban projekat, možda možemo kasnije zbog gledalca danas. Ovo je bilo kratko, sad sam teo da kažem, evo, ovome, recimo, ovo ne možete vidjeti, ovo ste sad videli ovde, možda nađete negde na internetu, ali baš bih volio da vidim da li je neka od tih nacionalnih kuća našla za shodno da pusti i ovako nešto, a ne samo ono što se događa kada je Sava Mala u pitanju. Hajte sada vi, hvala što ste sačekali. Reci na vezi, nešto. Molim. Uvek u vezi sporta ja se javljam. A sad se javljam u vezi ovoga vaše tu govorite. Znate li koliko para su, da ne krenem, pokrili svi redom? I sve u krovoj, u kroni. I niko ništa nije od toga izvuku. Da se objavi, da se... Da ne kažem da se procesuira Procesuira? Pa ne, da se vidi gde ste par otišli. Te iz Beograda, te iz Novog Sada, te ovi veći gradovi. Pozdrav za ovog čovjeka iz Leskovca, ja sam služio u vojsci u Leskovcu, pa sam otišao malo dalje, na granici sa Kosovom. Dobro. I još jedno pitanje. Da ti kažem, pozdravi prijatelja Glavaša. I ja sam 100 puta zvao da se na Resničkom jezeru postavi kontejner. Ne treba onaj mali kontejner, nego onaj veliki. Pa reći ćemo to doktor, gospodine doktor. Ne, onaj veliki, da ne mogu da se pati u jezeru. To ćemo, insistirat ćemo na to. Hvala vama na javljanju, da oslobodimo liniju za neka druga javljanja. Komentar na ovo? Pa komentar na ovo ne samo kontejner. Resničko jezero je jedan ozbiljan potencijal, jedno novo, da kažemo, zdravo srce Beograda, ali treba ga očistiti, treba mnogo manje para nego za Beograd na vodi. Treba da uđe u prioritete beogradske vlasti. Nije ušao sada, ući će od sledeće. Evo, izbori su u... Gospodo koji se nadmećete, izvolite, pokažite se šta ste uradite sa Resničkim jezerom. Mi znamo obojica tu priču. To je jedna ozbiljna vazdušna banja. I u dobar ima. Ne tako to izgleda. Dakle, dole je zagađeno u jezeru. Da ovde kažem, u prvom delu što je slušalac rekao, potpuno pravo. Nekako u Srbiji se te afere, skandali prave da niko ne bi odgovarao. Mir, niko nije kriv. Narod ima
i informacije, a nekad i osjećaj da mnogo para, a nekad i osjećaj da mnogo više para odlazi, ne vidi se ono što ulazi, da budem vrlo direktan kod, na primjer, Beograda na vodi. Apsolutno korisna investicija, potrebna investicija. Da li će ona u celini biti završena i koliko to košta, i to mora da znamo, jer treba Beograd da investira oko 3 milijarde u sređivanje kanalizacije vodovoda, dobro, krenut će se prvo oko centralnog dela, sve je to korisno, dakle, i za Beograd i Beograda vodi, to je on projekt od 15 do 20 godina. Hajmo da napravimo program razvoja Beograda za 30 godina. Pa da narod vidi gde tu spada ta kula i da li će uopšte biti, sve ono drugo mi nije sporno. Kula mi je sporna jer zatvara Beograd. Ona zatvara Beograd, zatvara prirodne tokove, da kažemo, vazdušnih strujanja i to nikad nije dobro. Onda pravite klimatske promene. Sve drugo apsolutno stoji, energija kojom se radi stoji i treba je podržati. Od te kule se može napraviti mnogo toga, a i da investitor bude zadovoljan. Nismo mi u pustinji da nam toliko štedimo prostor i mislim to je jedna faza, ali to je stvar investitora i dogovora i koliko ja znam to čak i nije isključeno po načinu kako se finansiraju ti projekti iz Londona. Neko iz Nemačke, da čujemo ko, izvolite. Da, evo ova gospođa, dobar dan i dobro jutro. Gospodin Janić je jedan puta rekao za mene kako imam Mercedes, kako sam bogata, a kritikujem Zapad. Ne, nisam, gospodine Janić, ja normalno onako srednje živim. Ovde nisu samo milioneri, ima i sirotinje ovde. I da vas samo upozorim da pogledajte malo u Francuskoj šta se dešava sa zakonom za radnike. Zašto se u Evropi toliko ljudi dižu? Ne samo kod nas, pitajte se šta taj Zapad radi. To nije više Nemačka kao što je prije 20 godina bila. Mi ne možemo više ovdje puno da staramo, zato što nam puno daju, ali puno i uzimaju. Znate koliko plaćam stan, sama živim. Jeste da je to minus, da ima muža, naravno plaću, ali plaćam 46 kvadratnih metara stančić kao jedna gajba, 510 euro. Pa vi mislite, pola plate moje ide za stan, znači ne može se više sparati puno, izuzev sad profesori, doktori, to je druga klasa, to je u redu, ali mi obični radnici ne živimo tako dobro na zapadu. E, sljedeće stvari, molila sam gospodina Neše, toliko ga preklinjem da dovede gospodina Branka Dragaša, on kaže što se veoma s njim slažem. Ovo nije problem novca, ovo je problem morala i etike. Svi oni koji imaju danas dubok džep i koji vladaju svetom, ti bankari, oni trebaju da se na moral i etiku toga nema. Tako se i kod nas radi, oni vide šta se na zapadu i ovdje se i krade i bara i sve zato zapad. I to ne, odavde to sve dolazi, gospodine Janić, samo vi ne pratite na zapadu dovoljno kako se stvari kreću. I to je to. Inače, niste li vas ovako što se tiče naših tamo granica i Balkana, ali ovdje nemate pojma što se na zapadu biva. Vidite, niste mnogi ljudi nemaju pojma. Svi mislite, to je zapad kao pre 30 godina, ne, nije. Evo toliko. Dajte, molim vas, Branka, draga, sazovnite, on je tako fantastičan. Na internetu ga pratim sa jako, jako velikim poštovanjem. Šta on predlaže, to je nešto Bogu, Bogu je zapad. Pa moramo da skratimo malo, budite tolerantni i vi. Čutili smo, pustili smo vas da kažete sve što leži na duši, na srcu. Rekli ste, hvala puno, opet ćemo se uključiti naravno. Poštujemo vaše uključenje i to što nas pratite. Živite u stanu 46 kvadrata u Nemačkoj za 510 evra kirije. E sad imam jedno pitanje, nemoj da se niko ne ljuti. Tamo ste ceo život svoj. Pa ne mogu da shvatim da u Nemačkoj niste zaradili da kupite malo veći stan. Da kupite, ne da iznajmite. To ne mogu da shvatim, ali to je jedna druga priča, ko zna gde bi nas ona odvela. Kako je komentariš? Ja mogu, prvo, ako govorimo o moralu, stvarno nije u redu da se kažemo što nikada nisam rekao. Niti znaš šta gospođa ima. Ja bih volao da... Ja nisam čuo. Ja bih apsolutno volao da ona ima i kuću i... Tačno. I Mercedes. Nisam čuo tu izjavu za Mercedes. Drugo, iskreno vam kažem, ja sam dva puta, kao i svi,
imao mogućnost ili probao da odem i nisam otišao. Možda zato što sam racionalniji od nekih ljudi ili imao više mogućnosti. Ja sam upravo izveo tu životnu filozofiju. Šta ja imam na kraju životnog puta na zapadu? Imam veliku borbu za integraciju. Moram da žrtvujem, na primjer, prvu i drugu generaciju da bi postali Nemci državljani, jer to je san svakog gastarbajtera, da bi mu se povećala primanja, a da na kraju imam potpuno, mene iznenađuje. Većina naših ljudi završi u takozvanim opštinskim i socijalnim stanovima, oni su jeftiniji od ovoga, pitanje koji je grad. Dakle, to je sasvim realna moguća slika. Ovo. Da, ali ima nešto što ljudi, kad vam to kažete, i oni su u pravu, kažete da ima takozvani viši standard svakodnevnog života. I to je tačno. Viši standard svakodnevnog života imaju. Da li imaju bolje zdravstvo? Imaju bolje organizovano. Znači, ima mnogo prednosti, ima mnogo minusa. Dakle, i dalje je taj kult naših ljudi otići na polju, tamo je med i mleko. Još Aleksa Šantić peva ono, ostante ovde, sunce tuđega neba. Dakle, draga gospođo, i ja sam zaradio deo penzije u Švedskoj. Je tako? I još uvijek predajem tamo. Dakle, poznajem Švedsku, Italiju, Nemačku. Poznajem dobro zapad, ja sam levičar. Nemojte me učiti o solidarnosti sa radnicima Francuske. Naravno, njihovi problemi su veći od radnika u Srbiji, koji dobijaju poslove u firmama koje zatvaraju kad hoće, evo i Fiat. Ja sam zaista solidarno sa radnicima Zastave. Ako konačno shvate da od Fiata nema ništa, a to smo govorili i o ovoj vladi, ako išta ne razumijem kod Vučića, to je zašto pokriva taj posao Dinkića. To je jedan štetan posao po Srbiji, on je morao da ga završi. Pa država mora da završi obaveze, država mora da zaštiti svoj deo akcija i svoje građane, ali ova država, na čelu sa Vučićem, mora što pre da beži iz automobilske industrije, tu nema sreće, tu sreće nema, da beži ka onome što mi imamo, a to nije jeftina radna snaga. Dakle, to je što se toga tiče. Hoćete li sada da pogledamo nešto što se tiče okruženja i naših prvih susjeda? Broj pet. Broj pet kao šlagor za nastavak priče. Dajem na glasovanje odluku o iskazivanju nepovjerenja predsjedniku Vlade Republike Hrvatske Tihomiru Oreškoviću. Tko je za takvo iskazivanje? Molim rezultat. 125 je za iskazivanje nepovjerenja, 2 suzdržana, 15 je za, odnosno protiv. S time, dakle, utvrđujem da je dovoljnom većinom glasova donesena odluka o iskazivanju nepovjerenja predsjedniku Vlade Republike Hrvatske Tihomiru Oreškoviću. Bit će reći o tome, naravno, ovo nismo pustili tek tako, ali prvo vi, naravno, imate prednost, pa iskoristite. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Moje poštovanje vama i profesoru Janjiću. Hteo bih samo da se osvrnem na jednu stvar. Nama sad trenutno, šta nama rade u Srbiji? Prave nam građanski rat, jer od Srbije nisu mogli da naprave Rumuniju i Bugarsku, i prave nam građanski rat da bi Srbi, da bi posle toga, znači posle nekog zamešateljstva, udarili i sa komšijama. Pošto su vekovima nas ubijale samo komšije, znači oni će da opstruiraju komšije da nas ubijaju. Svi komšije. Ko? Poračunam sve. Sve možda Rumuna. Jel, pazite. Nemojte me isključivati. Znači. Čekajte, sa neću. Samo pitam ko to nama radi. Ko? Radi Zapad. Znači, znate ko radi. Zapad trenutno opkoljavaju Rusiju, ali imaju trn u cipeli, zove se Srbija. I treba uništiti Srbiju. To nam radi Zapad od Kosova. Znate, prvo su bili građanski ratovi u Srbiji, pa je onda došlo Kosovo. Jedino Miloš Obrenović je morao da ubije kuma da ne bi došlo do građanskog rata u Srbiji.
Razumete me šta se ovo će kažem, nama se sprema građan, a pazite da se ozvrnem, izvinite što samo čas, ovo u Fijatu se ne događa žabe, Čeda je teo da uđe u vladu, pogledajte izjavu koju je dao juče, da nam Rusi prave vladu, a instrukcije najviše u, je Raduloviće, najgori neprijatelj srpskog naroda. Polako, polako, nećemo tako, nećemo tako, nećemo. Izvinite, ja se izvinjam. Ne možete tako da pričate. Toliko... Najgori neprijatelj srpskog naroda nije, ne možemo to, ajte, molim vas, nemojte to da pričate, molim vas, zato smo morali prekinemo ovo. Rekli ste, shvatili smo poentu, Zapad je kriv za sve. Doktore Janjiću, pa bilo bi lepo. Stop. Evo, sam gledalac je naveo da je Miloš ubio kuma da bi sprečio pubiti. Kuma je neki vid građanskog rata, međusobnog rata, po definiciji. Ne, misli da je to upravo radio da bi to dobro, da, sprečio... ubiješ kuma pa onda napraviš dobre kumovski odnose. Kada nešto radiš za to kuma? Dakle, to kumstvo u Srbiji je vrlo problematična kategorija. Zato što, okej. Okay. Dakle, da se vratimo na ovo šta ko nama radi. Da, šta nama pa ko sami radi. Sebi radimo, brate. Uvek će se nađe u stranci koji će da podrže, kao što će i Rusi da podrže jedan deo ovih Kavgadžija, tako će i Zapad da podrži deo Kavgadžija. Boga mi, Turci imaju svoje Kavgadžije ovdje. Imaju i Saudi Arabija svoje Vahabije. To su, da kažemo, sad u ovom konkretnom slučaju posljedice i ratova 90-ih. Mi stalno zaboravljamo. Evo, to smo opet na onom putu svile. Dobro. Put svile je bio put kojim se fizički najpre stigne do bogate zemlje Kine i velikog tržišta. I gde je prvo izbio rat, da se podsjetimo? Pa nije na Kosovo. Nije na Kosovo. Rat je prvo izbio kod Dubrovnika. To je početak našeg puta svile. I ako pratite ratove 90-ih i one pre naših, Irak, Iran, Kuvajt, on je upravo po putu svile gorelo, jer tu se nalazi nafta, voda i prirodni prolazak. Dakle, ljudi se kreću, žele da obezbede kretanje, a oni koji imaju silu koriste doktore, silu. Doktore, samo da vidimo ovu kartu. Ovo je donji deo. E, ovo je, to je taj novi, je li tako? Jeste. To da je tamno. I tu je sve gorelo. A ovo gore je Transsibirska željeznica? Da, to već postoji. To već postoji, to će ukomponovati u okviru saradnje Kine Evroazije. Dobro. Zato Kina sad postiče Rusiju da malo više radi na Evroaziji, a manje na svojim obračunima sa NATO-om. Dakle, odmah da kažem, tačno je da su ovdje se događali ti etnički ratovi, pa malo i verski. Dobro. Da se sad taj rat u centralnoj Aziji primiruje, pa se naravno svode računi na Balkanu. Ja ne isključujem ulogu unutrašnjeg faktora. Što se tiče izjave Čede Jovanovića, kaže, što je babi milo, to je si snilo. I tako? Tako je. Po meni on spada u političare koji ne mogu da pređu u cenzuse, ali ima velike ambicije i vjerojatno velike potrebe da bude u vlasti. Biti u vlasti, nažalost, u Srbiji znači ono što je rekao onaj prethodni gledalac, sakriti malverzacije i ostalo. Ako si u strahu od zatvora, najbolje da ideš u vlast. Još ako si pametan kao Nikola, svi kažu da je Nikola Pašić najpoznatiji političar, najpametniji, da, ali je 17 godina bio u zatvoru. Jeste. To izgleda cena pameti u Srbiji, ko nije bio u zatvoru, nije pametan. Onda Šešelj možda kaže da je mnogo pametan. Pa jeste. To je jedna vrsta doslednosti, jedna vrsta insistiranja, ali ima i ona druga. Ima ona druga. Ta druga je stvar, da li mi možemo kao ovako mali, siromašni, da se stalno tučemo. Dakle, ja ne mislim da nam prete građanski rat. Bravo. To je odmah da kažem. I hvala. Ja jako dobro znam momke koji su krenuli Ne davimo Beograd. Ja sam prvi koji im je rekao da se čuvaju ovih pregodnu i po. Posle toga ih nisam video. Da se čuvaju ovih koji bi da ih iskoriste. Njihovu autentičnu pobunu za lepši Beograd, da zloupotrebe za pljuvanje Vučića, od pljuvanja niko nema koristi, od saradnje svi moraju imati koristi. U tom smislu. Drugo, moram da kažem da sam zabrinut za njihovu budućnost, mladi su ljudi, voleo bi da ih vidim na beogradskim izborima sa konkretnim projekt, ali kad sam video da tamo priča gospodin Ivošević i oni koji su upropastili građanske parlamente preko otpora, odgovorno govorim, ja sam učestvovao u saradnji u Leskovcu i ostalim građanskim parlamentima i znam šta je struktura otpora.
I ponovo se to dešava da pojedine političke stranke, marginalne političke stranke, ali koje će se vrate zajedno sa delovima službe u zemlji i inostranstvu, pokušaju da nametnu sad i ovim pokretima neku ujedinjavajuću silu pa da ih onda kontrolišu. To je opasna igra. Još je opasnija igra podsticati kontramitinge, možete vi s time upravljati, ali očigledno da jedan deo medija podstiče jedne, drugi deo medija druge i sad braćo Srbi izvolite na ulici. Po meni, završavam, nije vreme za ulicu, vreme je da se Vučiću da to vreme koje on ima, on radi mnogo brže od rokova, da vidimo kakva je vlada, da konstruktivno pritiskamo vladu. Evo, mi smo poslali, da vam kažem, ja sam mojim timom. Mi smo pregodno i po napravili, pa smo obnovili, pa smo javno rekli. Mi ovako vidimo, na primjer, Ministarstvo za ljudska prava, manjine, integraciju, ovako. Izvolite, hoćete li napraviti, vaša odluka, ali imamo šta ćete očekujemo sad prihvati. Ali da neke od tih ideja, shvatite, šta je osnovna ideja? Ako hoćete pregovarati s Evropskom unijom, morate da imate i strategiju razvoja koju nemamo, i sa bilo kim, i sa Rusijom, i svim. I drugo, morate da imate tako organizovanu vladu. Ne razumeju oni. Evo, pazite, Kinezi bi vam mogli napisati knjigu, pošto oni pedanta narod, nemaju vremena za to. Oni rade za 22. i 23. vek. Knjigu o tome kako izgleda pregovaranje u Srbiji, zato kineski predsjednik govori o javnosti, o prijateljstvu koje se stalno gradi. Pa ne može prijateljstvo da se gradi ako ja vas namamljujem na projekte, obećavam, to i ne dođe do vlade. I da završim, govori nam čovjek koji je 1994. organizovao prvo društvo srpsko-kineske saradnje. Kad su svi govorili da je Mira Marković izmislila Kineze, to je naša pamet, negativna pamet. Pa pošto Milošević i Mira Marković potražili spas za traktore i ostali u Kini, Mira zaista rekla, i to će jednog dana dogoditi, da budu kineski četvrti u Beogradu. I sad jedan put oni su njih smislili, sećate se šta je sve govoreno. 400.000 Kineza dovedeno da glasa za Miloše. To su govorili ljudi koji se penjali na vlast na lažima. Dakle, ja i ovim mladim momcima, kažem, vratite se osnovnoj ideji. Borbe za zdrav, čist, ne, može i kroz politiku, ali vašoj ideji. Vaša ideja je ideja 21. veka. Beograd treba da bude čist, Beograd treba da bude lepši, Beograd da bude, ali Beograd na vodi, ili barem deo tog projekta, jeste na toj liniji. Dakle, vratite se najmoćnijem oružju. Javni pritisak i dogovor. Neko želi da se uključi, ali nismo se, pustili smo parlament hrvatski, ali ili sabor, kako oni kažu, jel? Da. Ajte prvo vi pa da vidimo malo što to rade tamo ovi Hrvati. E, baš mi je drago da vidimo kako šta rade Hrvati, a evo Svetlana iz Zemuna. Ovako, mislim, pozdravljam doktora Janjića i ovo je sve sad okej, ali neki dan što je posle Vojvođanskog dnevnika sa nekim analitičarom pričao, ja zaista osuđujem, setit će se on šta je onda govorio, kojom prilikom. I da nas posle nekih bombardovanja i svega, bez ikakvog osnova i bez ikakve povoda, da nam se niko ne izvini, da nas niko, u stvari, to zaista ne smemo nikada da zaboravimo, niti da, ne da oprostimo jednostavno, mi moramo da trpimo to što nam sile, ali nemojmo da ih opravdavamo, da ih podržavamo i koje kako. A ovo jeste, pre 20 i kusur godina, jeste krenulo sa Kinom. I ko je zaustavio? Zaustavili su žuti i doveli nas na ivici propasti. Doviđenja, prijatno, Svetlana iz Zemuna, pozdravlja Pontonski most i idem na Lido. To je prava odluka, draga Svetlana iz Zemuna. Pravac na Pontonski most. Probajte tamo gicka, ja ću da idem kao testing one, da se izgicam na tom mostu, ako mene izdrži, izdržat će sve vas. Šalim se ja malo, naravno, ali nije šala, evo, počinje leto, možda je ovako jedna izjava u ovom letnju. Šta ste to pričali, nešto po... Pa ja koliko znam, ja verovatno nešto pobrkala. Jeste, ja mislim. Jer ja na RTV-u
Bio sam u emisiji Sučeljavanje, boga mi, par meseci. Ne, ne, nešto niste ne, ni to... Nešto je tu pobrkano. No dobro. Ali to nije bitno, ljudi imaju pravo na različita mišljenja. Poenta mislim da je poenta da je neko opravdavao neku, neko se nekom nije izvinuo. I ja sam to opravdavao. Pazite, kad je bilo vreme da se o tome govori, ja sam govorio o tome, svedoče knjige i sve. Znači, naravno, i naravno. Ne bih o tome govorio. Ajmo, što se tiče braće, ove susedne braće, po materi. To je jako dobar film koji tačno kaže koliko su naše razlike male. Dakle, oni sad prolaze jedan model koji je Milošević probao. Setite se Milana Panića, bicikliste iz Kraljeva i uspešnog biznismena po merilima naše dijaspore. Jeste, znate kako je rekao Skenu, u jednom momentu, to je bivši američki ambasador koji je radio za ICN, kad je Panić bio u ICN-u, i tada je, to je bilo davno, 2005-2006, Panić kupi najveću poljsku farmaceutsku industriju. Jel' da? I ja se zateknem u Vašingtonu i Skenu meni, kada napravili smo veliki posao, svaka čast. Veliki posao? Ja kažem, hvala Bogu da jednom Panić nešto napravi veliko. Kaže, znaš taj problem? Mnogo je bre Srbin. Kako? Pa neće da plati Poljacima, izgubit ćemo i to. Dakle, mislim da su oni našli ovdje jednog Panića, koji je također radio sa farmaceutskom industrijom, isti model, a to su on trgovci, to nisu investitori, to nisu graditelji. Čovjek došao, kao što i Panić, mislim da je on posle mjesec dana rešio da skine Miloševića na londonskoj konferenciji. On je teo duhapsi, jako je bio na tuđoj teritoriji, Kjertesa. To su ljudi koji ne razumeju do kraja kako su Srbi žive, a vole da nam pričaju mi, vi, pa onda dođu nas prosvete i to je u redu. Ali ne ulože svoj novac. To sličan model sada sa Oraškovićem? Sličan model. Naprimjer, drugačije se ponašao, to isto bi imam paradoks u Bugarskoj, pojavi se car koji je bio premijer. Ako se sećate, Simeon. Uh-huh. Ali on je barem uložio svoje pare i nešto uradio. Dakle, žrtvovo je nešto. Dakle, Hrvatska ima jednu ozbiljnu nestabilnost. HDZ objektivno je zaglavio politički u krizi, kao što je SPS bio kad je doveo Panića, pa posle deda Avrama da ispašava, da im produži život, a onda neobaveštena ova opozicija govorila da je o njihov čovek. Uh-huh. Vrlo interesantno da je Orešković izgovorio istu rečenicu koju su govorili i Avram i Panić. Oni su očekivali da će mnogo više ljudi da ih brane. Pošto brane, neće niko te brane. Sjetite se da je pre dva dana rekao Pupovac da nikad neće s HDZ-om. Sad je glasao da ode Orešković. Otvara mogućnost da ide. Znači, bit će rekonstrukcija vlade. Idemo da pogledamo brzo izveštaj Automoto Saveza Srbije, a onda se vraćamo, imate, doktore, onda završnu reč. kako je to moderno danas? Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na kraju smo još jedna radna nedelja, sledi nam i vikend koji na neki način nagoveštava početak letnje turističke sezone i period u kome se mnogo više putuje. Očekuje se veći broj vozila i pojačan intenzitet saobraćaja na autoputevima i putevima koji vode ka Crnoj Gori, Makedoniji i Bugarskoj. Saobraćaj se u dane vikenda pojačava i na graničnim prelazima, što vrlo često donosi i duže vreme zadržavanja od uobičajenog, a trenutno se prema posljednjim informacijama Uprave granične policije zadržavanje kreće od 15 do 20 minuta. Kako nas prema rečima meteorologa, danas očekuju prave letnje temperature koje će se kretati oko 37. podeoka, savjetujemo da za putovanje koristite jutarnje ili kasnije popodnevne sate, a ukoliko putujete u najtoplijem delu dana, vozite oprezno, pravite češće pauze i konzumirajte više tečnosti. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije savjetuju oprezniju vožnju i na deonicama na kojima se izvode radovi. Danas do 17 časova na delu autoputa od petlje Dobanovci do petlje T6 u oba smera izvodit će se radovi na košenju trave u srednjem pojasu.
Radovi će se izvoditi u pokretu u preticijalnoj saobraćajnoj traci koja će na tom delu u zoni radova biti zatvorena za saobraćaj. 17. i 18. juna u vremenskom periodu od 8.30 do 16 časova na državnom putu između Zaječara i sela Šljivar doći će do izmene režime saobraćaja zbog izvođenja radova na sanaciji kolovoza, dok će se saobraćaj na pomenute deonici odvijati neizmeničnim propuštanjem vozila. Više opreza vozačima će biti potrebno i na više deonice između Leskovca i Vranja, gde se radi na izgradnji južnog kraka koridora 10. Danas nije predviđeno potpuno zaustavljanje saobraćaja na putu Niš-Pirot, na deonici između Čiflika i Staničenja. Prema podacima koje smo dobili iz Operativnog centra MUP-a Republike Srbije, u toku prethodnog dana na putevima u Srbiji evidentirano je 99 saobraćajnih nezgoda, 46 lica je teže i lakše povređeno, a nažalost jedna osoba izgubila život. Na kraju mi podsjećamo da štetno dejstvo alkohola ili upotreba mobilnog telefona za volanom može ugroziti mnogo života i još jednom apelamo na vozače da budu svesni svoje odgovornosti u saobraćaju. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš broj 1987 vam je uvek na raspolaganju. Toliko iz Operativnog centra, mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Svi da čekamo da premijer Vučić konačno kaže to je moja nova vlada, to je taj tim koji će biti operativni od ovoga, tako je obećao, jel? Koja će biti udarnička vlada, koja neće meriti kad dolazi na posao, kad odlazi iz posla, nego koja će raditi i imati određene zadatke, ciljeve koje treba što pre uraditi, ispuniti za opšte dobro. Ajde to tako nekako da paušalno kažemo, kao opšte mesto. Međutim, šta vi, doktore Janiću, kažete? Pa isto to, znači, s punim pravom, na osnovu osvojenih glasova, ne na osnovu sad otežanih zadatkom zbog broja poslanika, očekuje se da Vučić napravi tim, ne samo personalno, i to je važno, personalno ko će biti, nego i da vidimo strukturu vlade. Ja bih voleo da struktura vlade prati, da kažemo, oblasti kako se u svetu prepoznaje. Znači, jedno veliko ministarstvo ekonomije ili, na primjer, one da budu objedinjene sve stvari koje se tiču poglavlja 23, da bismo imali manju birokratiju, da bismo imali efikasnije pregovore i uopšte da bi efikasnije vodili politiku. I drugo, mene jako raduje što se premijer vraća osnovnom poslu. Nije on to nikad ni prestajao, malo je nekad medijski stvaran ovako onaka predstava. Govorim o ovom poseti Vukovaru, jako važna. Tako je. I jako važna. I susreća Kolindom. Nećemo sada posjećati na Šešelja, on ima jedno, nego su neispunjeno obećanje iz ovog studija. Vučić nije obećao, nije se razgovara. A nama trebaju ozbiljna saradnja sa susedima, govorimo o Dunavu i time završamo. Dunav je naša razvojna šansa, moramo i u saradnji s Kinezima, Rusima, Amerikancima i drugima, Nemcima pre svega, ali i susedima, Mađarima, Rumunima, Bugarima i Hrvatima imati što bolju poziciju. Trenutno stanje je takvo da, na primjer, Rumunija ne izvršava svoje obaveze prema hidroelektrani Đerdap, ali povećava zahteve. Kako nemamo strategiju razvoja Dunava, to svi pokušavaju da iskoriste i da se ubace. Dakle, nova vlada sa ozbiljnim prioritetom izrade strateške razvojnog plana Srbije, sa hitnim izradom strategije za Dunav i upravljanje migracijama i, naravno, da se raščišćavaju, kao što je rekao ovaj gledalac, svi neraščišćeni poslovi poput Fijata i sl. Doktor Janiću, idu vesti, vidjet ćemo kakve su. A vama želim zaista sve najlepše, najbolje, putujete često, želim sreću na tim putovanjima, uspeh naravno. Vama želim lep i oporavljujući, aj tako neko da kažemo, da se lepo relaksirate tokom ovog vikenda. Prijetno, vidimo se u ponedeljak.